Dobro jutro, deco. Gvido Tartalja, Kitova beba. Majka čedu tepa. Slatki mali sine. A on ima 9 metara dužine. Otkud kitu beba? Zato što svi imaju bebe. Oni se porode se. Ko se porode? Pa beba kit. Beba se porodi? Da. Mama se porodi, mama rodi bebu. Znači mama se porodi. Ne može beba da rodi svoju bebu. Kako ne može? A kad poraste, to je isto i dalje. Ali pričamo mala beba, ne može da rodi malu bebu. Ako se tek rodi, ne može da rodi drugu bebu, pa ne, da je... Ne, kad bude vreme da ona porodi svoje dete, onda izlegne jaje. Otkud kit leže jaja? Pa, kit leže jaja. Ne leže jaja. To kokoška peta. Pa može i kit. Ne može. Ali kako riba leže jaja? Ne leže jaja. Još mona tepa. Bebo moja mila. A ta beba ima 2000 kila. A šta znači kad neko tepa? Kad govori nešto, čedo moje. Naprimjer, ako se neko zove Mila, onda tepaju Milica. Da. Ili Milka Svilka. A zašto tepaju? Zašto? Zato što smo im slatki i dragi. Kaže, slatki mali sine, a on ima 9 metara dužine. Kako to? Ona želi da mu tepa zato što ga mnogo voli. Ali ona ne zna da li on ima toliko ili ima manje. Ali on ima toliko pa mu ona tepa zato što ne zna da li ima... To su kitevi, pa kitevi čak i ako su bebe su mnogo visoki. Bebe slonovi su mnogo grumni. Čekaj, a otkud je toliko izrastao kit? Pa svaki kit kad se rodi, on bude duplo veći od čoveka. Da. Pa, ništa mi sad nije jasno. Lako, zato što može da tepa, a ja mogu da imam milion kila, možeš da mi tepaš kako hoćeš. Otkud ne bi toliko kila? Pa, kako malo? Pa, zato što je to kit. Majka čedu tepa. Slatki mali sine. A on ima 9 metara dužine. Još mona tepa. Bebo moja mila. A ta beba ima 2000 kila. Ovog jutra budili su vas glumci iz dečije dramske grupe Radio Beograda i glumci Dobrila Ilić i Mića Milovanov. Sa decom iz dečije kulturnog centra razgovarala novinarka Slađana Bušić. Autor projekta Vesna Ćorović-Butrić.